Evo nas, smo krenuli, jasno. E, sad samo malo da podijelim ovaj link, samo malo links. Evo ga, YouTube page, ovako, da podijelimo na Facebook. Evo ga, live. Upadajte. E, ovako, kopira, znači samo da podijelimo linkić. Ovdje više objavi se bukte, evo ako. Ok, sam malo ovo ću, sam malo ovako. Vidimo koje komentar su, aha, ok. Samo malo ljudi moji. Evo ovako. Znači, sve smo objavili. Samo malo da ja uđem dvim komentara, ima li kakvi ovako. I onda lagano možemo znači da pričamo, tako jes. Sam malo. Će biti ovih komentara, evo ga. Znači, veliki pozdrav za Summit Gaming, Nemanja i Boki Gaming, znači, sam malo da isključim ovaj, ovako, Facebook. E, da, čekamo Raj da dođe, evo, znači, pozdrav za Nemanju, sam malo, e, da mi malo srknemo, ljudi moji. Nisam badano, i da, znači, tu sam sve pripremio, znači, čokoladne, kao vidite, znači, pahuljica sa čokoladom, znači mora se malo ugljikohidrata, pošto onaj ugljikohidrat, znači za snagu tu, samo malo, znači sad ćemo raditi, sačekati da dođe, pa ćemo da znači lagano krenuti. Oj, brate, ali se umri, samo malo da vidim kako ovo izgleda. Nije loše. Ovoga, Just MLG, evo veliki pozdrav za tebe. Znači sad ćemo samo da sačekamo Raju da dođe i onda znači idemo, sine, odgovaramo na pitanja i tako dalje. Inače, moj, danas sam, brate, znači, kako se zove, danas sam radio leđa i prsa i bukvalno se ubio, nisam znao gdje sam. Znači, uzao ono veslanje, ako ste gledali, ako nije, znači, za lacu. Uzao znači tu 40 kila, ovako sam radio, znači ubio se, ne mogu vjerovat, znači to je najefikasnija vježba lac, znači da imate na V izgled, znači pjesma, ova pjesma, vježba boli glava, ovako. Pozdrav za Dexter Show, pozdrav za Gaia Games i pozdrav za Balkan Games TV, eto ga znači, sam malo ljudi moji da se skupi raje pa ćemo onda, onaj da prije. Sam malo da ja. Kaže, haj neki challenge, ali kakav challenge? Znači kakav? Evo ga pozdrav za Trex. Znači veliki pozdrav za Trexa. Haj beatbox, ne mogu, znači beatbox. Znači, ko je vidio u epizodi, onaj, bilo mi je bukvalno ošlo, tako da ne mogu ništa. Kaže, jel bolje jedo u Serbiji? Pa, ja, brate moj, oba dvojica su ono tu negdje, tako da, ja bi ipak za jedu, pošto jedu, znači, iz države, ono, Serbijana ne poznajem, tako da ne mogu ja da tu sudim šta nešto. Samo malo, tebi nešto uvijek baguje, la, moj sad nam i baguje, samo malo, sad ćemo mi da vidimo. Sam malo ljudi moji da isključim onaj Wi-Fi se sad vrlo, znači sam malo. Evo ovako, mislim da će sad onaj fin, onaj kako se zove, da se sve čuje, pošto ne znam što bug, inače to moj internet uvijek tako seri, tako da sad ću pust da vidim, ovako, ja mislim da će sve raditi, tako da, bez brige ljud moj, inače, ove štarce su skroz dobre, znači, ne mogu biti bolje, samo malo. Ovako.
Ok. Ok, inače ljudi, moj internet je ovako malo sjeban, kao što svi znate, tako da, danas ovaj klip, znači, Skyhouse je bio oko 1.08 GB i on se, znači, od 1 sat do pola 7 uploadovao, sam više crkvu, bukvalno crkvu. Sreća pa sam bio u teretani, bio sam spavao i nisam imao, znači, radio ništa korisno na kompjuter, tako da, onaj, to me prošlo i tako dalje. E, sad idemo raditi. Inače, znači, izvinjavam se. Ko može da gleda, ne gleda, znači, ko ne može, ja mu ne mogu tu nije. Znači, znam da mi sere internet, tako da jebi ga. Evo ako, pozdrav za Lux Gaming, pozdrav za Alem Omer, pozdrav za, malo, Gaja Games, pozdrav za Šuneta, pozdrav za Stefan Prodanović, pozdrav za Dino Rešanović, o, žitarce, uglo sedu malo, pozdrav za ovoga, kako mi ime, joj, samo malo da gledam, aha, Marko, znači veliki pozdrav za njega, i eto ga ljudi moji, šta da vam kažem, popcorn, eto, pozdrav za te, kaže Amar, kaže kanal, pitan će moj kanal, je, nemojte ljudi, znači, ocjenjivati kanal, ne mogu sad, pošto bagujem i skroz, tako da ne mogu. Da malo da srknem oga. Znači, toliko su dobre žitarce, nenormalno. Evo, Kretin Gaming, pozdrav za tebe, pozdrav za Skyrim Pinger i pozdrav za Nodox i LOL Marex. Eto. Pozdrav za Geometry Dash KIR-B1 i pozdrav za Christian Klajić. Eto. Što vam kažem, ljudi moji, danas ćemo malo da odgovaramo na vaša pitanja, znači postavljajte tako dalje šta god želite, znači postavljajte pitanja. Inače, sljedeća sedmica, znači sad ova što dozi, side, demokratija, hemija, fizika, matematika, tehničko, muzičko, geografija, historija, znači sve Amar to mora, znači da zakuta poždere onu knjigu, znači ima da je poždere. I kad dođem tamo sine, da odgovaram fino kako treba, i onda kad kaže ona, ja koliko si ti pametan, e to će biti drago. Znači kad dođe sine, kad to sve odgovorim i kad dobijem dobre ocjene, ima sine da snim epizodu Sky House-a, boli glava, znači bolće glava koliko ste vi postavljali dobre one viceve. Tako da postavljajte viceve na klip tamo. Znači možete i na Facebook stranicu i na klip, ali bolje znači na Facebook stranicu, što tamo više čitam. Kaže, ona, imaš cur, trenutno ne, pozdrav Aleksandar Pavlović, pozdrav za Geometry Dash, pozdrav za i pozdrav za MRJB. Kaže, jel pratiš Kimoksa? Ja i Kimoks smo trebali da snimamo neku epizodu, tako da me malo bagovo na Minecraft, ali ok, sada. Kaže, brate, samo kažem da si najveći car na Balkanu. Hvala. Pozdrav za Hazi, please, mc. Jo, brate, šta vas je? Kaže, počešljaj se. Znači, velika mi je kosa i vidite sad ovo. Znači, samo spani. I danas su teretani, brate, samo kosa ako teka, znači, smrljaju se skroz. A bila me mrsko, bila gužva tamo u frizerskom salonu, tako da, jebi ga, brate, znači, ko se isto tornado da je pao. Kaže, što si kralj, Amare, pa da ti možda pitati. Okej, okay, samo malo. Evo ga, Kena, pa, ne, znači, baci ti bombu, Keno. Znači, Keno, moj prijatelj Stertane i dobar prijatelj. Samo malo, kako se zove. Aj, buh. Komentara, ćao, boji bože, samo malo, pozdrav za James, kaže koliko dugo treniraš dnevno, znači odem u dva, vid, jebem li ti pleme, odem u dva sata, dođem u polača, tako da onaj, ono, pravo se, što bi se rekao, samo malo, please pause me, it's fire, pozdrav za tebe, a sina, ali mi se riga, evo ako,
Pozdrav za... Oj, Sider, šta je komentara? Pa, Sider, okanju se. Kaže, jel si srednja škola? Sad treba da budem srednja škola. Imaš oči da je skopan. Brate moj, znači, oči su isto oni kineski lunci. Aj, šta lupam, bože, sačuvaj. Kaže, pozme, eto, Markos, kaže, lol Marex, kaže, kad ćeš praviti neki skup? Kad budemo, znači, 10.000 plus subscribera, e, tad ćemo praviti skup. Znači, idemo ja, autobusom, pravimo skup. Znači, znači, jedu, znači, kompaniju ovu, da srknemo ovi ovdje malo. Pošto su veoma dobre, kaže, ovako, brate, jedno pitanje, juče sam stigao do 200 subscribera i što mogu da se snimi sa povodom 200 subscribera, šta bi predlagao? Evo ako, da, svi vi koji ne imate 1000 subscribera, koji imate 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 i pravite neke specijale, znači, evo da vam kažem jedno iskustvo. Znači, iz mog iskusa. Nemojte nikad praviti specijale, nemate 1000 subscribera. Znači, ti specijale su glupost. Znači, to je glupost koju je izmislio, znači, te specijale. Dobro, hvalce. Hvala vam toliko subscribera, hvala što podržavate to. A glupo, brate, te pravi specijale. Dobro, omigl, ili nešto. Ali glupo, brate, ti praviš neki tamo klip, nešto, zahvaljuje se Bogu. Da. To jest, ja sam pravio, ali je sad glupo. Znači, kad vidim sad koliko glupo, onda šta se radi. Kaže, sam malo, može pozdrav Mehmed, Dekan, eto pozdrav za tebe. Gdje je ovaj vrag da se šalta, samo malo. Kaže, snimaj UHC, ja da snimam UHC, Boga pita kada bi taj klip bio, pošto bi trajio 2 sata, tako to. Kaže, pozdrav mama, evo zove za Games BM, pozdrav za Gliša, sam malo. Kaže, koliko si platio svoje bušte sve ukupno sad, na primjer, 5 kg. Ja sam išao u prijed i onaj, uzeo sam 15 kila, platio sam oko 70 maraka, kupio, znači, ono, vidjeli ste klipama, ovu šipku, znači nju sam, 50 ljudi gleda, Bog te šišu, znači, 50, sva, znači, ja ostao bez teksta, svakan čas, malo ljudi moji, znači, platio sam te šipke oko 70 maraka, jednostavno, znači, radim nekad, ovako, kad radim warm up, sklekove i to, znači, to radim. Znači, ako želite dodati preko sklekova mišićnu masu, znači stavite se ovdje nešto, tako da je to. Kaže, šta te motivisalo da počneš trenirati? Pa, jedno sam, znači, skinuo majicu, stao pred ogledalo video, znači, šlauf 3 metra vamo, 3 metra tamo, šlaufčina ovdje, salo ubi, bože, i rekao sam, brate, znači, ovo je prerušno, znači, meni je mrsko ovako. Inače, svaki dan sam jeo čokolade, čips, Hannibal, šta ti je, međude. Znači, jeo sam čipse i čokolade. Ja kad sam skonto, brate, koliko ono je čokolada šećera, koliko ono kol ima šećera, znači, sine, popiješ kol, isto kao si popio naftu, jebute, znači, može se zapaliti bukvalno. Tako da, ljudi moji, nemoj biti kol, ja ne znam šta ima u toj kol za njih, jes, brate, uzet ću ja fino soka, jabuke, znači, isjedam soka, jabuke isjedim, što frca, isjedim jabuke, metnem onaj, znači šećer, znači uzmem sebi šećera i napravim sebi sok od jabuke, ali to je sami šećer, ne znam pojentu te kole, znači ko je izmislio tu kolu, jebu se pleme. Bolje uzmete ovako mlijeka, znači uzmete se pola litre u školu, vode, mlijeka, uzmete sebi jabuku, banana, znači nešto napravite biti korisno, ne brate uzmeš onu čokoladu, dobro treba uzeti neka čokolada radi energije. Uzmem prije treninga jednu ovako malu čokoladu da me drži, znači, na energiji, znači da, ono, kad treniram, bukvalno, ja kad pojedem, ja to sve preko treninga, znači, izbacim, znači, kroz rad, kroz tako tu, to sve gubi kalore, znači, vi da pomjerate nešto, gubite kalore, tako da, sve, znači, to se izbija kroz noj i bukvalno onda mora se to poslije treninga. E sad, kaže, koju srednju misliš da upišeš, sam malo, oj, brate, šta je pitanja, Bog te šišo, kaže, Kaže, koju srednju misliš da upišeš? Znači, misliš da upišem mašinski tenčar ili elektrotehničar? Ili sam tio nešto tako oko mašinstva ili oko tehnike, tako da vidjet ćemo još. Kaže, pozme, ja sam Might Games, ja to pozdrav za tebe. Kaže, znači, ishrana, znači vi ako imate ishranu dobro, ako se znači pravilno hranite, ako
ne unosite, znači nepotrebne. Vi, znači, kad ja vidim, znači, ja, sad ću vam ispričati nešto. Znači, ja vidim, brate, jedna cura, znači, krivo joj što ima kile. Znači, krivo joj što ima kile, što je debela. Ja, brate, u njej uzme brate, onaj sendvič, znači, ja nemam ništa, ja sam danas pojio sendvič sa piletom, samo kupus i pileta, ni majoneze, ni kečapa, ništa. Ona, brate, natrolja onega majoneze, kečapa. Ja ne znam, znači, samo uzmite majonezu, pitajte jednog lika koji radi, znači, tu sa majonezom, ne znam koliko mast ima majonez, znači, koliko tu ima, koliko tu ima kalorija, to je, sine, bože. Znači, kad pojaviš to majonez, koliko ti, sine, dobiješ na stomak, to nije normalno. E sad, samo malo da pitam, kaže, samo na gimnaziju koja zajebat ćeš se načisto. Znam, brate, gimnazija je najgora škola koja može postojati. Znači, ja ne mogu vjerovati da tu postoji takva škola. Evo ako, samo malo. Koliko imaš godina? Ima 14 godina. Ovako, samo malo. Kaže, koliko imaš godina, koliko ima godina, koji si razred? Znači, deveti sam razred i imam 14 godina. Kaže, pozme, please, Alma Zeković, ja te pozvam za tebe. Sam malo. Kaže, šta si rekao, koliko si platio onu malu kao šip za bučice? Platio sam, znači, i... Znači, tekove na bučicama i to sve se desi maraka. Znači, u Prijedoru, u Juventi. Znači, ko je blizu Prijedora, možeš da kupi. Znači, ljudi moji, ja koliko... Men, znači, u osnovnoj mrskom uči temi, mislim, uvijek sam imao oko 3-2. Tako da, svim ne bi, znači, medicinsku nikad upisao, zato što mrzim medicinu, to jest ja volim da radim to, da izučavam, ali mrzim, prate, medicinu, pogotovo hemiju, fiziku, matematiku, anatomiju, sine, to su prijatelji da poludiš. Samo malo, malo nađem pitanje, nemoj mat se derat, bas nijem live, samo malo, imaš curu, nemam curu trenutno, ali bi mogla da bude. Kaže, pozme, please, fancy killer, ftv, te pozna za tebe. Kaže, Amara, nije to ništa raje kod mene, znači jebam. Ljudi moji, ja nemam ništa protiv toga, fast food može da bude i korisno. Ali nemojte, znači, odete u fast food, evo, na primjer, ja idem u žitarice, ovo je čokolade. Znači, tu ima, znači, izvor energije, bože. Znači, vi ovdje u 50 grama, u 50 grama ovih žitarica imate oko 40 grama ugljikohidrata, 8 grama proteina, 4 i imate oko 250 kalorija. Znači, vi morate, znači, da imate 5-6 obroka, a u malim količinu. Znači, tako da sve što želite pitati što tiče treninga, tako dalje, pitajte, znači, imate strancu i kako se zove tamo onaj. Tako da kaže šta trenira, znači ide u teretanu, bavim se znači teretanom, evo ima, sad će znači 2,5 mjeseca, tako da onaj, kako se zove ono, yes, evo, evo mi su Amare, evo pozdrav za tebe. Kaže, Amare će snimati kao i jedno što je snimati The Bridge sa Finale, tu sam mislio i to će biti, znači to će biti tako da će reći jednom vama, znači svi, kako se zove na Mindplex i onda ćemo snimati, samo malo. Evo Fahre, bože, gdje je Fahre, da vidimo da li je tu Fahre ili nije. Ok, nema veze, samo, može pozdrav Amare, evo The Boss HD, pozdrav za tebe. Samo malo, gdje je vama Fahre, da vidim Fahre nigdje. Evo, random days, aha, ja došao dok jedem da pogledam, pozdrav za Fahre. Inače, brate, znači, kad smo, ja i ono Fahre se, onaj, kad smo se malo posvađali tu, znači, kao što ste se ti i Fahro posveđali, znači hoćete biti ovo dobro, znači ljudi, ma ja i Fahro smo dobro, tako da opušteno samo ne bojte ništa. Pozme, evo ga, kaže gleda Fari, znači Fahro neće lik. Sam malo ljudi moji, kaže koliko plaćaš mjesečno tamo, znači plaćam 11 maraka, znači nije to nešto kod...
koju ja imam teretana, znači nije sad nešto velika, tu je mala teretana, ima znači bench, ima bench, ima biceps curl, znači onaj sa sajlom, ima znači ona mašina znači za sajlu da radite, znači onaj fly, kako se to kaže, onaj fly za prsa, imate znači rastezanje, znači da radite, bukvalno imate sve, samo nema znači neke sprave koje sad imamo merci, tako da, ajde mi malo da srknemo ovoga. Samo ovo. Kaže, Amare, koliko si visok? Ja 1,92 m sa 14 godina. Znači, to je malo previše, ljudno. Ovako, sam 1,80 m i imam oko 73 kile, tako da, sad znači, sad sam u deficitu, ljudi moji. Znači, ko ne zna šta je deficit, to vam je kad unosite manje kalorija, znači, od mogući koji imate, ali uvijek držite, znači, na toj ravnici tih kalorija koje manje nosite. Tako da, vi koji želite da smršavite, znači pogledajte klip na drugom kanalu, pa može vam tu pomoći. Sam malo, pozve Luka, gameplay, pozdrav za tebe, Dimi, pozdrav za tebe, inače, Pro Gaming, pozdrav za tebe, pozdrav Bosne Gaming, znači inače, izvinite ako vas ne pozdravim, pošto ima previše, ali, kako se to kaže, ima previše komentara, Amare, što za bagu. Evo ga, Faro je pic. Čekaj malo. Sam malo. Prodajem, aha, okej, okay, Faro. Uj, šta vas je znači, Bog jer. Kaže, da li je dobro da treniram 5 puta sedmično futbal? Futbal je inače, znači, kardio trening. Znači, tu ti je trčanje i tako dalje. Tako da, kako se zove, to, ako želiš, znači, da smrša... 65 ljudi gleda live, znači, ja ne znam šta će biti, znači, veliki pozdrav za sve vas, koji ste ovdje i koji niste, znači, veliki pozdrav za sve vas, ja ne mogu vjerovat, znači, ja ne mogu vjerovat, tako da veliki pozdrav za vas, sad malo ljudi moji da šmrknem ovo, joj, taj komentara, bukte. Ovo ne bi nikad pojio. Samo gdje ubaci nekog. Inače, tio sam vidite Ede, ali Edo znači u Banja Luka, tako da ne može. Tako da, no. Inače, Edo kralj. Banja Luka na taj, kod njega, znači da ga posjetim, ali eto, jebi ga, ne mogu, nema se. Ja se para. Kaže, brate, nemoj ni pošto mašinsku, teško je do jaja. Aha, nego možeš vala nekad na fej odgovoriti. Aha. Mašinski, znači znam da je teško, znam da ima crtanja, matematike i fizike, ali ljudi moji, ako imate volju, znači protiv volje se ne može ništa. Sam malo, aj beatbox mogu, znači, promukao sam, znači vidjeli ste u klipama, svi su me pisali kao novi glas Amara, ja lako gledam, reko what the fuck. Kaže, evo jednog zanimljivog pitanja. Kaže, kako si ušao prvi put teretano, kao je li to bilo sramota ili sam ili s nekim? Evo ako, ja kad sam prvi put znači, ušao teretanu, išao sam sa svojim prijateljom, on je išao znači, mjesec prije mene. Ja, znači, kad sam došao, meni sve bilo nepoznato. Ja, znači, četvrtak, sjećam se, prvi put ja radim noge. Znači, 30 kila noge. Nikad nisam u životu radio noge. Znači, čučat. Ja radim, brate, noge. Aha. Ja radim noge, znači, ja sam se izgubio, ja nisam pola sprava znao raditi, tako da sam se malo i obrukao, pred malo se smijao, nema veze. I onaj, ja sam ono radio noge, ja ljudi moji, 3 dana nisam mogao hodati, znači, upala mišića, ubi Bože. Tako da je to malo zajebano, ali onaj, kad vi znači ako budete ikad počinjali sa teretanom, nemojte nikad znači da prenaglo nešto radite, uvijek znači polako. Samo malo nešto, znači samo malo. Samo malo, znači nešto bug je, nema veze. Uglavnom ako bug je, znači to je
kaže, poznaješ je Ernesa Djedovića, znam te, brate, znam te, sjećam te se, kaže, Ston, sjećaš se kad smo terali Kantara, buraz moj, probaj mi se sjećati, nikad nisam mislio da će da ovo počneš da radiš. Brate moj, znači, bukvalno, onaj, kako se zove, znači, Ernesa, onaj, igrao sam prije Kantara, tako da, evo, pokušao sam na YouTube, tri kanala, evo ga, znači sad je ovaj znači kanal koji će doći do jedne velike cifre, tako da svi vi mene koji gledate, znači svi ste vi dio tima Amar Army i onaj, jednog dana ćemo biti, kak se zove, jedna ekstra ekipa, tako da hvala svima koji gledate trenutno live, tako da ono, kak se zove, kad se odem lijepo, znači veliki pozdrav za ovoga lika, inače nisam li srko do kraja. Tako da ljudi maj ono, kaže gdje ubaci Fahro, ako Fahro hoće nek se javi na Facebook, ja ću njega ubaci, tako da, kaže bolje bilo, tu smo znači, e sad malo, znači ljudi moji, muđa ne znam one tehnike tu, ali ja znam tehnike, tako da ja imam znači veliki respekt prema muđi i muđa svima govori da on i da on znači nije dobar u tome, tako da onaj, nećemo tu sad ništa, sam malo ovako. Kaže, kaže, Amare, koje su vježbe najbolje za grudi? Za grudi, sam malo. Ako želiš da imaš dobre grudi, znači nemoj nikad forsirati, znači veliki problem kod ljudi koji rade u grudi, znači prvi put, to jeste preforsiraju. E sad, kad radiš grudi, znači prvo što radiš, znači prvu sedmicu, jednu sedmicu radiš prvo krivi, pa onda kosi, drugu sedmicu radiš kosu, kosi, pa onda krivi. I onaj, kako se zove, uradiš znači tu 3-5 serija do 10 ponavljanja. E ja sam znači juče sam digao znači 70 kila na benču, znači dva puta, šta čini kreatin, jebote život. Znači mnogo vas je pisalo tamo što ćete kreatin, ovo ono znači kreatin, možete da uzmate ljudi moji bez problema, to je prirodna substanca. Tako da to znači neće vam ništa škoditi, znači to vam je samo da dobijete snagu prije treninga i znači ubrzava opora, to jeste ubrzava povratak snage, znači daje vam opet snagu nakon nekog rada. I to vam je znači samo da vi znači što više pijete vodu, ta voda ide u mišić, a manje ide u organizam. Tako da negdje oko 40% ide u 60% ide u mišića, 40% u tijelo, tako, eto zašto služi krati. Kaže, koji ćeš faks upisati, do faksa ima još ljudi moji, tako da samo polako. Samo malo, što se tiče ti grudi, onaj, kako se zove, koje su vježbe najbolje, znači kao što sam rekao, krivi bench, to jeste kusi, kako se kaže, negativni bež, znači to ti onaj ovako, pa staviš gore noge i onda radi, znači na onoj imaš imaš, znači chest press, znači ako ima u tvojoj teretan, znači imaš ovako, brate moj, znači sa strane ovako staviš, znači te i znači, ovako staneš i ovako, znači dižeš. To ti je taj chest press, znači to je isto dobra vježba. Možda radiš, znači, možda radiš zlaženje, znači to ti je ovako, možda radiš znači, sa bučicama na klupi, znači ovako, znači radiš ovako, tu radiš znači malo više varijacija, možda radiš znači, isto razvlačenje ovako, znači na onoj sajli, znači imaš mnogo oni vježbi tako da napraviš sebi neki plan i to ti je najbitnije. Sam malo, može poznamo, i sad izbavite veliki pozdrav, zato kaže, Mare, najbolja vježba za ruke i noge. Znači za ruke uvijek kad počneš da radiš ruke uvijek radi znači ravna šipka po pecelja, radi znači ona zakrivljena šipka, tu radiš i onda pređeš na bučice, znači radiš znači kad nakon držiš znači radiš to, znači radiš to, pa onda radiš to ovako i onda radiš to, znači to. Nakon toga ideš onaj samo malo. Znači kad završiš to ideš znači na sajlu, znači pumpu radiš i radiš znači na onoj mašini
I onda kad to završiš, ti ideš na triceps, znači najbolja ti je triceps, kao što se, znači to se zove čelo. Ima znači razni, kako se zove, varijacija, tako da se možeš javiti. Samo malo da blokiram ovoga što psuje, znači nemoj, znači da psuješ, ne valja psovati. Tako da ljudi moji, ako želite neke vježbe da vam preporučim i tako dalje, znači možete se javiti dole, to jest možete se javiti na moju stranu koja se nalazi, znači ukcate Amar Workout, tako da možete tu. Kaže, je li potreban kreatin ili neke druge, kako da nazovem suplementi kada kući radio benchi sa bučicama, tako i tu. E sad, ti ako se bavi znači, dizanjem tegova i tako dalje, znači trebati znači nakon jedno tri, poslije tri mjeseca možda uzmaš weight, znači stvarno efikasan, tako da preko veja znači dobijaš i na masi i na mišićnoj masi i tako dalje. E sad, kreatin ti znači, kao što sam rekao, snagu i služi znači za dovođenje znači vode u tvoj mišić. Tako da naj, kako se zove, što se tiče toga, prva tri mjeseca nemoj ništa koristiti, znači ništa. Ako radiš klekove, trbušnjake, propadanja i zgibove, tu ti ne treba ni kreatin, ni vej, ništa, znači tu ne treba, zato što tu su ti body weight vježbe i diže se sa svojom snagom. E sad, ako radiš znači u teretani, ako se bojiš znači iz vremena i tako dalje, mora znači da uzmaš V, a možeš da ne uzmaš, znači najbolje je ljudi moji da ne uzmati ništa, znači to. Tako da ja sam uzeo ovaj kreatin čisto da vidim kako će to da djeluje, znači pokazalo se kao dobro. I nakon toga ljudi moji, znači što više koristite vode, znači evo reću znači za neke ako želi da smršve. Brate vidim znači jednu tu kao žali se na kile kako ono ima znači kila i tako dalje, želi da smrša i tako dalje. Prvo onu čokoladu veliku na odmaru pojede i onaj, ja kad kažem nemoj znači to jest, ako želi smršati nemoj jest. I brate ona pojede tu čokoladu i onda se žali kao jelo, ono znači prvo morate da izbacite masti, to jest slatkiše, ugljikohidrate i onda ćete vidjeti. Tako da onaj, eto ja mislim da sam malo objasnio tako dalje. Kaže, preporuči neki shake od kućnih namirnica. Uzmiš svoje jaja, uzmiš mlijeko, uzmiš kakao prahu, uzmiš bananu, kiwi, smiksaš to, popiješ ne ja nikakav bolji shake. Tako da je to sine najbolji shake od prirodnih substanci, jel tako? E sad, ljudi, moji da odgovaramo, tako dalje. Kaže, da li možeš da snimaš sa fanovima? E sad, ljudi moji, ja vas ne smatam kao fanove, ja vas smatam kao jedan zrn. Znači mi smo Amar Ar Mi, to je znači moja zajednica, tako da svak može da bude to ko se subscribe i like Facebook stranicu i prati moj rad i tako dalje. E sad, samo malo ljudi moji da ja refrešim ovo stranje, samo malo, znači da refrešim ovako, ne znači će malo bugovat, ali polako, evo ovako. Inače ljudi moji, što se tiče svega ovoga, veliko hvala vama na 6000 subscribera, znači rastemo nenormalno, znači veliki pozdrav za sve vas i nadam se da ćemo doći do 10000 do augusta, septembra mjeseca. Tako da sljedeće godine, znači do decembra mjeseca očekujem 20000 subscribera u vrglavi, znači u vrglavi. Evo sad ću Fahri, tako da će malo da baguje, ali sačekajte. Ovo je 13 poruka, Bog te mazo. Znači ne mogu vjerovati. Sad malo. Malo ljudi moji, ovako, links, evo ga, evo ga, Faro. Evo ga ljudi moji, znači sad sam dao link Fahri, tako da, sad ćemo čekati. Kaže, e sad idu u komentari, gdje ovo, samo malo. Kaže, gdje ima kupiti? Kratno ne u pravka, u onoj kuti kao u tebe, jer kod mene u Trebinju nema posebna prodavnica za kupon ti namirnica za teretan. Evo ako, pošto vidim da malo nisu upućen sati, znači možeš da kupiš preko proteini.si, to je znači kućna dostava, znači dostava ti je 5 maraka, ta se znači prodavnica nalazi u kući, a porijeklom je iz onaj, Slovenije. Evo ga, je Sfahro tu. Evo, Čujem li se? Čujem. Kje ste? Kaži,
najbolja vježba za leđa. Pa možeš da radiš, brate moj, ti bahru, možeš da radiš veslanje i možeš znači da radiš ono ovako na noj mašini, tako da to je. I znači gibao isto, možeš da radiš i mrtva dizanja, eto. Kaže, koliko dugo vježbaš trenutno, znači što se tiče vježbanja, vježban znači ono, onaj, od 12. godine, tako da evo sad aktivno u teretanju 2,5 mjeseca. I dobio sam znači jedne veoma dobre rezultate. Samo malo, da vidimo još komentara. Samo malo, kaže, Vedoks došao. Znam, brate moj. Kaže, kako skupiti subscribe, a niko te ne prati. A brate moj, znači moraš biti zanimljiv da bi te neko pratio. Nemoš ti, brate, snimati klip i šutiš, nako isto kada ti je umro neko, ne dobuda. Ono, znači, bukvalno moraš biti zanimljiv. Uvijek šta je komentara. Šta ima Faro? Ma ništa, evo, odmara malo, snimao klip, nisam mogao ni spavati, ništa. Jesi ti u Tuzli, jesi? Jesam, kako, jel baguje mi ova čuba? Fino, fino se vidiš, fino vidiš. Znači leti. Leti. E, to je super. Meni, brate, malo neće vedo da uđe, kaže, imam žena. Savala. Kaže, klip snimaju. Ko te vede, jel? Aha. Sam malo. Ma da, on sam tamo u Banja Luka, sad se ona snima tamo. Sam malo, divim. Pak i dan. Sam malo. Okej. Okay. Oj, brate, šta je komentara? Kaže, mnogo laga. Znam, brate moj, to ti je do mog interneta, pošto ja imam projski internet, ja vi ga šta se radi. I tako tu. Šta će? Jebi ga, brate moj. Yes. Kaže, kako se zove kanal na YouTube? Eto, ja se dol Faro, likma da uđu na kanal. Ah, i ja. Sam malo. Kaže, aj beatbox, brate, ja sam promu koji jedva pričam. Kako je ba beatboxovanje, nešto tamo. Kaže, gleda mi cura sine šuti. Halo ba, Vedoks. Kaže, ne smije Vedoks, ženi, ništa. Ništa. Okej. Okay. Što je, smio je, gotovo. Kaže, Amare, kad će novi gameplay, brate moj, znači izbacio sam Sky House, tako da pogledaj stranicu, imaš dol u deskripciji pa vidi. Eto ga. Kaže, šigrat više 1.6, znači 1.6, ne do Bog više igrat nikad, ni kantere, ni pucačine, ništa, znači, to je za mene prolitet. Kakve igrice više, jebala ti igrica. Sam malo. Ovako. Kaže, sam malo, hoćeš na server, ne mogu. Kaže, Amar ili Fahro, post please, evo pozdrav za Ale TV Bu. Inače, brate, ima ovi imena ljudi daju, brate, jedno pročitaš. Kaže, Fahro, post jedu. Evo, post jedu, gledaš. sam malo. Aha, kaže, aj, kako naprati jedno ime, to je meni, ima samo opcija da mogu dva. Znači moraš, kad ideš, kak se to kaže, joj, aha, sam malo, ideš brate na Creator Studio i znaš kad ideš brate na Creator Studio imaš YouTube settings, znači onaj zupčanik, klikneš tu, ideš advanced settings i kažeš create new channel, znači napriš tu i tu te znači sa jednim imenom. Tako da malo se osjeća kod YouTube, ali ono snaćaš se. Imaš znači jest, na... Jesu, ja jedne našu. Pa ja isto. Ali onaj, možeš da staviš tačku isto. Na primjer, napišeš na jednom ime i na drugom znači staviš tačku. Tako da i to možeš isto. Sam malo. Kaže, ovako, sam malo. Oj, brate, ali sam malo zabagao. Kaže... oj, se pomiješa ovo pitanje. Kaže, tvoj se najveći fan, najviše pročita, imaš veliku pozdrav. Napiš, brate, pitanje, to je. Kaže, Amare i Faro, Željezničar ili Sarajevo?
Jedno ni drugo. Jedno i drugo su propast. Više ja, nije... ja mislim ipak da, da je tu moj stomak u prednosti. Samo ovako. Evo Amare jedno pitanje. Amare je zadovoljan svojim ocjenama? Pa malo sutra. Jes brat, ima nastavnika, bio bi zadovoljan ovako. Ma ja. Kaže, pozme više, evo demonstr poza za tebe. Sam malo. Jes, laguje, a ne znam do čega. Ja mislim da je mog internet, tako da ja ne znam. Ja sam isključio Wi-Fi, sve sam isključio, znači sve. Tako da ne znam. Amar se raspriča, jebi ga, vrati moj. Kaže, Amar, za koga navijaš? Navijam, brate, za sebe. Kaže, Fahro, bot za MC, nemoj da se ljutiš, pa što bi se ja ljutio kad ja znam da sam bot. Ja sam isto bot. Ja, sine, ja sam... Evo, za tebi pitanje. Amare, Barcel, Real. Ni jedan, ni drugo. Znači, bar sam navio donekle, ali onaj, ne navijam više. Ono, jednostavno nemam vremena za fudbal. Prije sam uvijek pratio fudbal, znao sam svaki igrač koji se transferuje tamo na neki klub, ovo ono koji je prodao, koji nije prodao, znači uvijek sam sve znao. Tako da vam kažem, imaš čim spod, znači četvorka, buraz moj, sad kad dojdem u srednju, ima da i tamo, pa šak jedam sve. Ima da bude ista dvojka. Evo, MC TV master, pozdrav, znači, brati, nisam ti vidio pitanje, tako da, izvinjavam se. Evo jedno pitanje, kad ćete ti i Fahro snimat nešto zajedno? To kad bude internet, kad Fahro, aljo, kad Fahro bude kući. Hoće li ko... Jel to kjeba? Nije. Nije, ovo je butla. Ali neka van serijska, 3 metra u njoj. Butla. Ja te nisam pojema. Sam malo. Kaže, Fahro, car rastira ljude. Pa malo, šta si ti mislio, da će neko doći kad ja dođem? Sam malo. Oj, Bog, te šta je komentara jedno za drugo, sam malo. Kaže, ćeš nešto, sam malo. Evo, pozdrav za Šomi. Kažem, kako zađivaš? Jedno 100 eura mjesečno. Dosta. Dosta da se kupi, lače da se najede, da se plati, tako je to, znači dosta. Pa šalim se, naravno, znači. Gdješ na Balkan zrat, nema šanse, znači. Tako je. Ma šta ti je, pa, 1000 dolara. Zada. Zada. Što malo. Kaže, mogu live. Znači, live idu samo kulturni ljudi. Znači, kaže... Kaže, Amar, rec far, jel voli burek? Jel voli burek? Burek? Da. Oj. Što znaš ti, kakav burek? Oj. Samo malo. Oj, bravo. Evo reklam, Sony. Inače, ljudi moji, sad bi trebao doći jedan mik, onaj, miš, znači, od jedne kompanije. Znači, pitanje ti dobro, znači, poslovni adres, tako dalje. Tako da, kad dođe sine, miš, ima da napravimo recenziju i tako dalje. A kad dođe HyperX, onda će sine biti rasturanje ovdje. Kaže, i tako. Fuxa TV, veliki pozdrav za tebe. Veliki pozdrav za program MSO. Juti minus ima bute šišu. Samo malo. Evo ga, 70 gledalca sad bi, znači, ajmo još jedno, ajmo. Slušaj, Fahro, koliko se puta sedmično briješ? Ej, jara, ne pomože li kako kreativnije. Brijem se jednom u mjesecu. Kaže, Fahro, gdje je Edo? Edo ti je, brate moj, u Banja Luci. Edo došao tu u Banja Luka City da se utuši u
kako se zove ta rika koja prolazi kroz Banja Luku. Znam, nije, Vrbas, Vrbas. Je, zeleni Vrbas, ošao čovjek. Brate, 1 sat i 10 minuta do Banja Luke. Mrskam, brate, otić. Nema šanse, ba. 60 km. Moje, šta je to? To propješačiš. Kaže, Faro, čim periš majicu, da ne periš. Znači, taj. Faks. Ja. Kaže, Amara, hajme pozdrav Din Handanović iz reci moje prizme gruba, točno si uvijek krivo. Handanović, poeta Handanović. Evo kaže, Zoza Games BM, Fahr može li pozdrav? Et, ne može. Kaže, Faro, ždere se, svastoji, švastoji. O, svašto je, valjda. Jezna, svašto je. Oj, brate, ovo se ja pogubim. Ništa, najviše ja volim salate, ali one s mesom. Ja volim sve, pala. Kaže, koliko zarađujete? Ja, brate, na jedan klip zaradim jedno 100 eura, to je dosta, a za mjesec zaradim 150. Tako da ti sam gledaj, brate. Pa šta ja tu negdje oko 100.000, ali malo, malo, sve malo. Dinara, dinara. Aj, da je dinara. Sam malo. Evo ima jedno, Fahro, koristiš gel. A, gel koristi mene. Sam malo, kaže, ja čim spruz, znači četvorkom buraz. Četvorkom, ima da požderim u ponedjeljak onu demokratiju sine. Znači ima da je tamo kad dođem pred nastavnicom, onda ona bleni u mene kada ja počnem onako pričat fino. Jebeno, brate, jebeno, svagdje. Ma, koliko god te prikazuju ovi gledatelja? Ajde da vidjamo, 63. I kod meni rekao da mi je ne laga. Kaže, zašto crno nosi bile kad se dok je čokolada ne pojede, nema moj srat, et, ja mislim da pojede. Zanimljivo. Kaže, a ni jedan youtuber neće reći iskreno. Što? Brate moj, da ja te kažem koliko ja zarađivam, ti bi rekao zašto toliko, zbog čega, ako ti je partner ovo ono, znači na Balkan se ljudi moji ne može zaraditi ako nemaš aktivan kanal. Znači, ako nemaš aktivan kanal, džaba. Znači, džaba. Ako nemaš prigleda, tu si nekada nemaš ni partnera. Ako nemaš, ako niko ne klikće na ne reklame, onda ne. Znači, reklame su tu malo negdje, ali prigled više. Tako da, ono. Kako će zaraditi, kako od nas 10 pregleda, ako jedan pregled u Americi? Ne, ja te uredno zaradiš. A, i CPM, brate, 0,0 nešto. 0,1. Dva ja. A, znači, samo da napiši jedan kanal i da stavljaš od nekih streamera, znači, na primjer, njegove ace-ove tamo na CSGO, i da posljaš tako na YouTube, možeš zaraditi oko $200-300 mjesečno. Zato što to svi Englezi gledaju i, brate, jedan pregled iz Engleske ti pola dolara, tako da, onaj, ono, jel tako? Inače, znam jednog lika koji je uzeo sam, to jest uzmo druge IP adrese i tako sebi nabio preglede iz Engleske i tako kupio pare. Ja, brate, gledam na koji si ti debilizam, ali nije loše za probat. Ja, bitno je da se pare zgrnu, samo ođe ovako. Kralja. Kaže, inače, ljudi, shvatite ozbiljno, nema se para, znači, eto, probajte i pa ćete vidjeti. Znači, šta ti imaš, brate, od onoga, evo, ja se kajem što sam ja sa onim TGM, znači, ja sam kretio sa smuzom, ali džaba, brate, znači, ti s kojim god si onim partnerom, on će dat, koliko god ti zaradiš, on će dat manje, tako da, ono, on kaže 90% od tebi dobiješ, 10% njima, to je laž. To je laž. E, sad. Isti je CP. Za svaku, a čim Balkan isto se ne mreš, nema neka firma da ti više. A, malo baguješ, Faro. Malo. Pomalo.
Kaže, Faro, imaš li djevojku? Imaš ne, imam djevojku, imam ženu. Sa... Žena znači, bože. Kaže, Faro, zarađuje ko policija, cener po klipu, ko ni po auto. Faro radi ko crnac. Boga mi ne radi. Faro možda ko crnogorac, ali nije ko crnac. Pa za program C. Samo malo. Kaže, ne dovoljno Faro bude regija. Sad sam ja to vidio. Faro mačo muškarac. Malo bagiješ. Malo ono zabagaš. Bagijem ja, brate, imam internet 0.40 upload. Pa ja danas klip cijeli dan uploadao. Ej, ti vidiš od interneta. Kaže, Faro, koliko imaš godina? Imam 21. Kaže, Amare, imaš moj respekt, ovo je jedini youtuber koji im pročita svako pitanje. Jebi ga, brate moj, znači, trudi se da pročitam pitanje, trudi se da budeš zadovoljan, ne budeš nezadovoljan, pa kasnije pišeš u poruke tamo, nismo odgovorio ovo, ono i tako dalje. Kaže, Amare, kad će skup u Sanskom mostu? Znači, kad bude raj iz Sanskog mosta da ne gleda, bit će, ovako... Ima njih oko deseta koji me gleda, tako da. Hoće li se Bogato vratiti? Hoće se vratiti u junu mjesec kad završi školu. Kad padne. Ček, ima 7 kječeva iz... Šta radi YouTube, jebo? I jada. E, pa to nema šanse da popravi. Ne, ja to... poz me, please, Lexi, poz za tebe. Ajde, pitat neke, brate, komentare. Nešto kreativno da ja to, pošto ja volim pričat. I kaže meni, ja lik, kaže, brate, kako ti onako možeš pričat dok snimaš i tako da. Brate moj, znači, bukvalno možeš pričat nešto da te neko gleda. Znači, nemojte nikad šut dok snimate. Znači, pričajte nešto i tako da, bubajte. Evo, 70 gledalaca. E, aj slikajte trenutno. Ljudi, svi. Znači, kad bude 70, slikajte. Znači, uzmijte. Sad kaže, Faro, jel čistiš ti te redovno ispite, idi kući. Pa kako voti kad do 5. juna imam predavanja, pa onda taj posle ispite do jula. Znaš ti koliko je to vremena? Jel ti onaj sad moraš cijeli ovaj maj učiti za junija, jel? Još, sve. Tamo do 5. imam sve predavanja. Ono moraš ići u školu, a onda posle imaš ispite, moraš polagati. A kak zove, koliko ti učiš? Jel ti učiš jednu cijelu knjigu ili imaš određeno? Imam određeno. 40 knjiga po jednom predmetu. Vuk, te sišo. Ja bi zudio. Jevo, te život. Morat ću jednom, kad završim fakultet, morat slikati knjige. Ima kamion knjiga iz prve godine. Sada iz druge isto toliko. Kaže, pa de pričaš šta misliš ovim današnjim youtuberima? Šta mislim? Mislim, brate, što svako treće dijete dođe na YouTube. Rezolucija 640 puta 480, 15. Rezolucija jedva se vidi. Jedva se vidi, pa onda aspekt ratio, one crne ovako imaju još na cilje, crne one ovako linije na klipu, pa onda FPS 15 jedva se čuje, mikrofon vratko da kilti bušilcom neko buši tamo zidove. I šta brate da se kaže, jednostavno ne može se ni propiti. Kako ćeš ti probiti kad ima 5000 djece na ovom Balkanu, ne možeš se ni probiti. Kad počnu spamovat po onim grupama,
kako ti neko vidi klip kad neko počne tamo spava, ne može niko. Tako da, ne. Joba, jesi čuo za nekog, ne znam kako zove, nešto najpoznatiji streamera, ali kao na engleskom valjda snima, šta ja znam? Ona je Nikolar. Pa ne, nemam pojma kako se zove, a neki dan te čuo za nje. Jes, jes, Nikolar, jes, znam da. Dobar je lik, brate, najviše ljudi zarađuje preko ti Twitcha, naj, streamova, tako ja, da. Ma ja, ma streamer najviše zarađuju. Pa to je to. Ima, brate, imaju, šta? Imaju povlastice, ba, dobije gamerski miš od $200, dobije slušalce 150-200, dobije podloge, dobije grafičke, dobije sve, sastavi računa od 1000 eura, bog. Da, ali to sve doni donacija preko PayPala. Eto. Pa ja, sve ono, donati, pič. Pa da. I onda, brate, onaj, kako se zove, koji igra CSGO, pa onda doniraju one skinove i tako. Moju, sve, znači, bukvalno, ja sam, brate, gledao onaj vaša bicep, znači, to se tiče ti Twitchova i tako daj. Brate, on je dobio donaciju od $15,000. Znači, od $15,000. Lik, znači, skakao po okući. Igro kola, znači bukvalno lik nije mogao vjerovat, plako, znači pola sata stream, on plače, brate, ne može sebi doći. Tako da onaj, jedan lik kupio sebi auto, brate, ti streamova, tako dalje, pa kupio sebi kompjuter $5,000, jebote život, znači, mašina. Ja, brate, da ono, znam, ja znam pola engleskog, ali ne znam cijelo, znači, ne znam ono pravo da se izražavam i da pričam, ali onaj, da znam tako i da imam dobar internet, kompjuter, ja ne bi snimao na YouTube, nek streamo, bukvalno. Koje je, snimao bi one male dokumentarne filmove, bio pare na tome. Pa ja. Normalno. Šta ti misliš, Šamare, kaži ti dobiti Silver Play button? Ja. To bi ja ljudno mogao dobiti 2017. Znači 100% 2017. ja dobiti Silver Play. 2017. ja ću nekad dobiti. Znači, a tu je to. Tako tu. Nešto kontam je da možda do kraja godine dobije. Ti? Edo. Aha, Edo će dobiti. On je, brate, on je sila lik. Znači, ja brate, znaš kako ja? Ja dođem iz škole, gdje onako na jedin kanal, ono, čisto onako da vidim onaj klip što je snimao sam Bridges ili onako, čisto onako da se vidim, ono, bukvalno hodam tako pa gledam ostale YouTubere. Ja, brate, onako uđem i lik ima, kako sam gledao, 39.150, ja došao iz Taretanije, ono, 39.500, znači, ono, lik raste, nenormalno. Tako da, onaj... Ma ja, baču. Ono, svaki dan sve više. Sam trebate, brate, znači, kad snimate, ja gledam, brate, ja ne znam kako neko može da snima, se zove, bukvalno, brate, gledam neke ljude snimaju i žale se kako imaju slabu aktivnost, ovo ono, a cijelo vrijeme, brate, isto, idemo lijevo, idemo desno, idemo tamo, vamo, sad ćemo uti, ono kako zanima, brate, znači, ono, možeš biti zanimljivo da budu, to je jedina poenta danas, jel, koliko se danas godio na ozbiljno na YouTube nešto, znači danas moraš samo zajebavati izgleda. Moraš biti budala da bi uspio. E to baš. E, znači pišite sad dole, moraš biti budala da bi uspio. Viper PC Gamer, hajde čao. Ovako. Kakav je ovo slab live, Amore? Jace Live 72 gledalca trenutno. Šta ti hoš, ljudno? Da. Šta hoš? Šta hoš? 75, hajde slikajte svi, postavite, znači, tamo na moj profil stranca, znači, ko pozdravi, onaj, uskajma, pozdrav dolu komentaru, ima sve, tako, tu, eto. Hajde, znači, slikajte i pucajte tamo na stranci, kod hoćete, označite me, znači, dobit ćete zahtjeva i tako dalje. Ma ja. Dobit ćete followera i dosta. Eee,
sam jo, ja sam se ja neki dan zeznao, valjda komentar su jedi, onaj, o, statusa, onog privatnog profila, i kad sam došao, 300 zahtjeva, jedva pobrisu, trebalo mi pol dana. Evo, da kažem koliko ja imam zahtjeva, znači, za prijateljstvo. Imam, brate, oko 1500 zahtjeva. Znači, ja, nako gledam 1500 zahtjeva, ja, brate, gledam ne znam šta. Znači, ja niti te znam ljude, niti ja njih poznajem, niti šta, brate. Znači, bukvalno, ako želite da pratite moj profil, jednostavno ga followujte. Znači, ja ne znam, ja ne mogu prihvatiti, pošto imam sad limit ovaj, ne mogu prihvatiti koga. Bukvalno, znači, imam taj limit, ne znam otkud na 4000 prijatelja limit, imam bukvalno, tako da ne znam šta. Ma ja, to on ne dozvoljavaju da se popuniva. Ma ja, kak se zove, ja ono, brate, gledam, znači, svaki put dođe tako to. Jebi ga. Samo, kaže, Fahra, kako ti ime kanala, znači, ukcaj Fahrandom DC i izaće ti odmah, ja to link kanal. Jo, evo ga opet pita. Ja mislim da je 300.000 puta da sad pitao. Evo ga opet. Šta, kaže, šta mislite o deci koja pišu po strancama da je neko umro da dobija prigleda? Znači, brate moj, to ti je lizam. Znači, meni je jedan isto tako metno, ali sam ga ja malo dosno i nije imao interneta. I šta da se radi? Kaže, gdje je Edin Kriša? Sonja, brate, u Banja Luci, ko ne zna. Ošao čega. Uživa. Ne valjati kamera, ako imaš donirat kameru, možeš slobodno na žiro račun, daću ti pa doniraj. Nikakav problem, može i PayPal adresa, nikakav problem. kaže, sve vrste uplata, prima. Da, sam malo. Aljkanović Azur. Šta je rekao? Kaže, kad će novi može pozvati? Biće klip sutra nekad na večer kad uđem s faksa oko 8. Kaže, Amare, smijem na tvoj profil okač. Znači, okači, brate, ako treba i nagaće moje. Znači. Evo 80 kod mene, ne znam da li je to. Uuuu. Jel to šta je to? Uuuu. Nije malo zabagalo kod tebe. U mene 74 piše. Ne znam, la Boga, 80 kod mene. Kaže, koliko će Eda ostati u Banja Luci pošto ja idem sutra? Jel znaš ova? Do nedelje. Znači, pitaj ga da se nađete, eto. I da sutra pravi skup, pa možeš otići, pa eto. Inače, sutra u Boski u 15 sati, eto. Kaže, koji je sponsor Čehenama Gorenje? Gorenje. Kaže, Amar, jebate oblak, 10 minuta piše poruk, ne počitaš i napiši Krnjevac, aj brate, ba, bješ tamo. Sam malo. Kaže, kak se zove onaj Balkanac? Šta kaže, kak se zove onaj Balkanac? Gdje sam ono pitanja šo? Evo, izgubi ga. Kak se zove onaj Balkanac koji snima na engleskom, ima oko pola milijuna sabova? Ne znam, brate moj. Ima dosta Balkanaca koji snimaju na englesko, vidio sam, brate, ima Boga, znači, dosta Balkanaca. Ne znam, brate, što šlo na engleski. Ima onaj Bane Days, znači, onaj Bane Days isto, on se sad zove nešto Niki. Tako isto ima 5000 subscribera, čovjek ko šlo na englesko dobija para, boli ga, briga, ili tako? Ma jo, šta će drugoga, pametan čovjek. Čovjek snima na Balkanu, vidi, ne, to jest išlo od njega, imao je oko 10.000 subscribera, ali brate, djeca ga smarala, bukvalno, znači, vrijeđala ga, ne, ja šta je čovjek ošao na engleski, radije. Kaže, zove se Banči, nije Banči, znači Banči ima 11.000, nije taj. Kaže, Amare, kad će nova epizoda sa jedom? Kad bude čovjek kući, snimit ćemo neki Hunger Games, tako dalje. Fahra, koji ti je najbolji mliječni proizvod? Mene sisa. A kralja jebot. Pošteno. Pošteno, da. Amare, može li se u live kako ući? Amare. Ne more. Tu smo samo ja i ovaj. Fahro.
Amare, odakle si, molim te, govor, Savski most, Bosanska krajina, blizu Prijedora, Banja Luke, Ključa, kako... Kaže, Amare, ušliš li ti Haribo bombone redovno, brate, i džuski izpuši? Jo, uff. Kaže, Amare, da ti pošljem uplatnicu i neš para da skupiš za bolju opremu. Znači, kogod može, nek šalje, znači, kogod može. A, jak. Sve vrste uplata se primaju, sve valute. Bitno je samo da se šalje. Da. Ja sam brate htio snimati na mail time i tako dalje, ali nisam htio zbog jede da ne bude kao da ono znaš. Ali htio sam i stala sam to još kad je muđa počeo rekao bio, ali ne znam rekao bio, hoće li biti ko oni pisam, a rekao aj ne jeđi, boli me rega. Ali dobro, te tako je Fahro. Fahro, koje ste boje gači, čekaj. Ja mislim da su ovakvi. Evo. Uomo znači underwear, znači najkvalitetnije bokserce, baš se spremio da se tušnem. Et. Znači, kupi odmah, sutra naruči sebi, dolaze za 3,5 mjeseca. Kako, znaš, Amare, kako se na japanskom kaže čovjek kojem su ukrali sapun? Šta koji su ukrali? Znaš kako se zove onaj čovjek, Japanac koji je sukrao saku? Saku? Da. Kako se zove? Ne znam. Jel? Ne znam. Ko mi saku maku? A bug te. A kako? Ko mi saku maku? Kaže, mnogi su govorili da kopiraš jedi da su neki klašar, onda sam jednom otišao na tvoj kanal i vidio da si ćao, pošto jako napredeš, imaš li neke savjeti, imam do sad 200 sabova, pa se budu zanimljiv, snimaj redovno i tako dalje. Al brate, najveći zove ja snimam klip. Jao, brate, znači, ja, svi, bukvalno neko napiše tu, ja sam nako gledam, brate, ono, bukvalno. Znam šta napisao. Šta kaže, frajer Fahro, te ormar, to nisu mog srce. Jebote, da. Ima ove lude djece skroz. No ima. Što bi rekao onaj Krkan, daleko otišao ovaj YouTube. Otišao. Kaže, hoće li se Ngata vrati, odgovori i ti si mi najbolji youtuber onda. Hoće se vrati Ngata, znači kad popravi 7 kečeva iz matematike, buraz, znači ja i ne mogu popraviti. Ma ja. Kaže, Fahro... Ma, sad bubice i... Kaže, Fahro, čak si tuširaš. Kaže, Fahro, čak se i tuširaš, mislio na onu bradu kad briješ tu. Šta ti je, vače, sve, tu tako kompleto. Da. Kaže, nemo, ne... Krkana volimo. Cogu, Patrzan, javim se kasnije na naj... Filmu, nemoj sad, mogu, znači, sad smo ja i Fahro samo laju, sljedeći put zvati ostali. Evo ako... Kaže, kako se na kineskom kaže, yes, kitu ima, kitu puši. Kako se zove mrtav kines? Matt Lili. Pa, otpade slušalca, nije, brat, to je, tutno se mi obije. Kaže, ako te šiša da mi popravi bicikla? A, znaš, na onom motokultivatoru, znaš, se za travu, znači, po dulumu se šiša, ja plaćam po dulumu. Sam malo. Amar, jesi li ti Amar? Kaže na japanskom poljski WC, tu piški pa kaže. A ja budem. Aj, brat. Fahro, Jack, regal. A, nije. Ormar. Kaže, kaže vrtić za pedre, trtić. A, bo, jeste mi lud, jeste majke, znači.
Kaže, kaže na kineskom zoni nogometni igrač. Mašina, niđe veze. Niđe veze, ali dobro, hajde. Hajde. Kaže, kak se zove bas, kaže, računovo Sabira. Sabira. Dobro, Sabira. Nek Sabira ona. Kaže, Amare, kak se upozna s ADC? To je, brate moje, bilo. I da nešto treba da napravi za onaj, kako se to zove, za nešto, za Vegas, nije mu valjao Vegas. Ja se javio kao, znaš, aj na Skype da ti ja počnem i tako tu, i ja i onda on počeo pričati, ja bi ga tako sve poznao. Uglavnom, to ti je druga priča, možeš prepričati roman. Kaže, zašto je makaron šupalj, pa kad se zataviš da možeš protiv ga? Pametno rečeno. Yes. Pametno, zboriš, sinko. Kaže, kak se kaže najžući kinez na svijetu, žmanjce, zumanjce. Javo. Niđe vezi. Dobro. Kaže, kak par kaže, Ljuba ne poznaje granice, reče pedofil i uvođa. A, Bog te, jeste mi ludi, majke. Javo. Šta kaže, šta ti imaš? Kaže, kako Kinezi kažu Lamborghini, to šiba luda. Kak se u Bosni kaže družina prstena, ringe ringe raja. A Bog. Ja sam normalan poludio, nisi onda bio normalan kad došao. Kaže, Amre, kolike su šanse da snimi Serbijanon i tim? Šanse su 1 prema milion. Znači, nemoguće. Dobro. Kaže, najžući kine je Li Mun. Ja. Kaže, ko zna Japanca, ja si Mikitu. Da vidimo šta ima, zanimljivo. Kako se Basana zadavio kinder jajetom, po još manjak. Kaže, zašto morski pas neće jesti crnca, zato što misli da je kit ogo. A buge. I joj šta ima, kako ova djeca, šta ona radi, samo smišljaju. Radi, mazak radi. Ide krema pustinju i pogodi je bojler. Kaže, gleda tatko, sin, gleda tatko, sin mu kako se šminka i tatko mu viče, sine, si ti nebre tato princeza. Ne znam, nisam školovala. Od vremena pa sad. Da. Šta kaže, šta imate da se jede, imamo sve? Pa kad imate sve, dajte mi jednu šniclu od bečkog slona, kaže, ma idi bega da konjem slona rad jedne šnicle tvoje. Kaže ona, i kako kaže voda, pa dobra, kaže, topla, meka. A jebute, da, gdje meka može biti voda, bute. A dobro, hajde. Znate li kako Kinezi drže dijetu, jedu jednim što pićem? Zanimljivo. Kaže, išle dvije babi ulicom i udarilo je auto. Dobro, hajde. Evo Vica pita Leskovčani ženu, a jebem ti komentare. Kaže, aj tur jednu kafu, ona kaže, nisam kupovala, on će na tur i onda nes. Tur i onda nes. Kaže, nisam kupovala, tur i onda nes. Dobro, dobro. Šta jedete kad ste žedni? Pa će vape najbolje zadržava vodu. Okay, sam malo. Kaže nekoma curma, lijepe ste ko sestre. A znači nismo mi sestre. A jebim ti komentare što idu. Kaže nismo mi sestre, nekoma će niste ni lijepe. Kaže... Šta ima, evo se počelo ponavljati sad. Kaže, Mare, upravo je javljeno da sam dobio sestru i javim i tata iz bolnice. Eto, čestitam. Svaka čast.
Koja vrsta ljudi se razmnožava bez pip, penzioneri? Dobro, ovo malo nastavno. Kaže, kako se zove japanska muška kurva? Nećemo ni ovo. Sam malo. Kaže, ide krava putem, zaboravi disati, crkni. Šta ćeš? Desi se. Dobro. Kaže, ide dvije čačkalce, lizali, kaže, viđaj glavonje. Kaže, ima Japanci, pitom i na jaši. A Bog te vazio, kakvi sve ima. Sam malo. Kaže, kažu, jel ti crnice, kak ti tijelo crna, on ima, znate zašto je vama crno ko šupka jebost. Šta kaže, idu dvije kisele putem, jednu pukne kamion, a druga izlapi od smije. A bude. Aj, te si, sad čekaj, sastale se tri plavši, pite one jedno. Za štikle, kaže, minus tri puta. Hoćeš? Dobro. Dobro, ovo je zanimljivo. Dođe kći, Ani Bolan, šta ideš? Kaže, dođe kći, tam tati, kaže, djeda mraz, a djeda mraz na to, ho, ho, ho. Idu dvije čačkalce i vide ježa i kažu, hajmo i mi na bus. A, kaže, kaže, ide armija govana, dođe prolje, kaže, Bog to, kaže, jok, čekaj, kaže, jok, mi primamo samo čvrste momke. Kaj ste vi ljudi, majke moje, znači, koji ste vi kralje, jebote kralje. Ovo, kaže, sam malo, idu dvije dlake ulicom, jednu udari auto, kaže, druga zadlaku. Dobro, dobro. Ima šta ima da li ima. Ovo je što laguje, bude. Sam malo. Kaže, kako cilja smrša 2 kilo, kupaju se. A, bude. Kaže, stara kena na ugovi se. Dobro. Kaže, stoji plavša na vrhu zgrade i drži otvorene se. A bukte, svi krali, znači, sine, napred jedan klip, sam ću vas pozvati, sve, sam malo. Kaže, honi bolan, šta ideš? Kaže, raskinula se dečkom iz Njemačke, tješili joj mamu 10 dana. Kaže, koji ste vi kraljev, jebote kralj, kaže, ovo ga izdominirao, javi ga rođu. Bolje miješati alkohol neg malter, boga mi si u pravu. Jes, brat. Šta je to malo sivo na drvo trasti se je smrt? Vrabaca mitraljezo. Kaže, što plavša uči na visokoj zgradi? Pa že, hoće da bude visoko obrazovan. Dobro. Pošteno. Ova ciga dok se kupa ne pomaže, voda majka. Aj, gdje, koji ste vi gole, jebu vaš kraljica. A slušao, neki dan se gospi u mogrilu kazu čak Norris. Kaže, šta radi huligan i matematičar, ne skrati razum. Ja ne mogu vjerovat kakvi sve ima kraljeva. Kaže, gledaj sad ovu, došao Hitler kod Boga i voli ga da ga na jedan dan vrati nazad, pita ga zašto da ubijem 5000 židova jednog danca, zašto jednog danca, eto Bože vidiš da i tebe voli kaj. Pita policaja Cigu kakav je ono znak, a Ciro će mu aluminijski. Kaže, šta plavša baca sad kroz prozor, hoće da vidi kako ne leti. Dobro. Dobro. Ovo što vi kutari. Uhvati mu je medjeda i pitaju ga ljudi kako se ubije medjeda. Kaže, mu je puto 100 metaka promišio medu, umro od smija.
Kad je došao Bosanac sa zabom na glavi, dolazi Bosanac i doktor mu kaže, šta ti je bre, to žabate? Ne znam, izašla mi je to na dupe. Dobro. Dobro. Sada sam vidio negdje. Nešto to zanimljivo. Promajte. Promajteruju. Kaže, šta je u prirodi najizdržljivije? Drvo na stojeće i ženska na ležeće. 85 gledalca. 88 kod mene. Slikajte se. Znači, ko krka, ko noć. Čin. Evo ovako. Kaže, ovo će biti izgleda jedno bolje live. Kaže, šta 89. Je to? Bog te mazo. Malo. Hajde još 11. Hajde malo ima, znači... Hajde još 11, pa da pravimo razlaz. Ja, kaže, šta je to afrički rulet, kad ti osam Afrika kuši, a ne znaš koja je ljudožer? Kad ti osam Afrikana puši... Dobro, dobro, ćemo pisat. Sam malo. Poša drži pušku na prozoru i puca, ubija proma. Kaže, samo malo. Kaže, u špici za svaki slučaj. Jebi ga. Kupa se cigan, posloji očišćen, drugi isto, treći isto, vidi majice što sam izgubio prije jednu godinu. O, buk te. Samo malo. Išao Bosanac da kupi jabuke i pita pošto jabuke prodavaš, što više kupiš, sve se jeftinije i piroćanac. To li dok ne budu u džaba. Kaže, šta radi Toša na prozor sa puškom, ubija promaju. Oj, što buhne, komentari idu. Kaže, šta to laje pored kuće, Tarijano Pile? Šta radi cigan olimpijadis, smrdi na 100 metara. Ja ne vjerujem kakvi ljudi ima ovdje, bože. O, ja ću svi da zacrvenuo sam se sam, buhne. Oj, prokuo sam, buhne. Gledaj što se deru. Sam malo. Kaže, tata što je to bortus, pitaj svoj sestru, ali tata ja nemam sestru, po tome ti pričam. Dobro. Kaže, ispred fakulteta stoji muje, drži tele na povodcu, dolazi policajac. Molim vas, gospodine, ovdje ne može tu te držati tele. Nije ovo tele, ovo je mito, a tele je gore i prolazi. Jedan moj, Perica, zašto se više ne druži sa Markom? Mama, da li se družila s nekim ko pije, puši drogu? Naravno da ne bi, pa eto vidi nekim. Vrte dva ljuda žira cigona. Sam malo. Vrte dva ljuda žira cigona ralju, dolazi treći pitaj. Zašto ga tako brzo vrtite? Ma ne vredi krvimo sve krade i krvim. Slušaj, evo, radio Bosanac ko pilot i pitaju ga iz kontrolnog turna, reci nam na koju si visini i položaj. Kaže Bosanac, 1,20 m, sjedim. Ovo što ide u komentar, jeste vi krolje, bud? Odde luda djeca vas kroz. Sam malo. Kaže, čovjek nasmet, kaže doktor, ako vas ko pita, recite da sam ide doktora, zašto čovjek? Tako mi niko neće jebati ženu, a oni koji su... Jebi ga, mislio sad se smijat, kada mu se ne veće. Kako se zove cigan bez cigari i pive? Beskućnik. Šta da radiš kad te Bosanac gađa bombom, izvadiš osigurač i vratiš mu je? Dokumentar, samo da ja vidim koliko ima.
88. Ajde uđe Amar na Facebook da vidi. Kad se zove dijete od pilota, ko pilot? Ko pilot? Kaže, kako se zove, kaže na bosansko balerina, zvrkanuma. Aj, aj. Sine, šta, jeste postavljal slike, kraljevi ste, Bože. Ej, ja sad. Ja na komentari, frkti. 89, znači, kraljevi ste, Bože. Evo 90 kod mene. Uhohoho. Ohoho. Umano sam da... 91. Kaže, nikad se ne smi cigi na biciklu, možda je bicikl tvoj. kaže, Nikola se imao samo 19 godina kada je napustio Balkan, stvarno je bio genij. Lol. Jo, kako pametan čovjek. Jebute, život 50 zahtjeva, pa ste vi normalni, budete. Zašto plošta stavlja peć na sredinu sobe, pa da bi imala centralno grijanje? Evo 92. Kaže, zašto ci... Jaj, gdje sam ono našao? O, jes dobro pitanje. Onaj, sam malo... Šta ono? Joj, sad sam našao. Šta Cigo, šta Cigo radi na raskršu, smrdi na sve strane. Ulazi čovjek sa jednom rukom u second hand shop. Jebote, da. Kaže, ulazi Cigo sa jednom rukom u second hand shop. A ne vezi. Vidimo šta ima. Sam malo da premiumem live, čitamo, sam malo čitamo viceve, sam malo čitamo viceve, Pit, Fahro and Amar, ako, ako ti sam live, live, tako. Ej, ja, ne mreš. Ti još ja imam u dioptriju, ništa ne vidim. Amar, jel voliš dobre male, evo pitao te neko. Mhm. Oba. Mhm. Kako se Fara sredio, ko god bica pred registraciju? Ajmo. Ih, ja, evo sad, ne vidi se ništa, Jane. Šta je bijelo? Ma ništa se od više ne vidi. Aj, joj, sine, ode obrisat. Što sam snimao ovaj Sky House book, te mazu. Ako Bandicam, oj. Što? Ja obrišem klipove, onaj, kako zove, kad snimim, ono, kad uploadujem, obrišem bukvalno. Onaj, aha, posljedno. Aha, to. Zuzima previše, ja. Ja, brate, nisam ni refreshao, ovako, sad ću ja refreshao to ovako. U 199 lajkova, 9 dislajkova, ekstra ste, boga, znači, imam vjerovno. Znači, mode, djeca su bože, znači veliki pozdrav za sve vas koji pišete viceve koji trenutno nećemo čitati, tako da... Vali vice, ne ja šta, joj šta je komentara, bukte, uće biti jedno pijat. Fahro to... Šta kaj, Fahro to, ja bu, to ti bi u teretanju sa obukom majicu koja steže, nisam, nek sam obukom majicu sa stomakom. Evo, brate, znači da se malo pohvalim, dobio sam 50 up, samo jedan like, znači big up za vas sve, znači hvala srce, znači
Ja mogu vjerovati. No što sam ja skontu? Najviše se onaj privuče publike ovim live-om. Ja što je, da. To sam ja skontu. Više sam pametan. Pa, jesi ti kad snimao taj live? Nisam, kad ću. Sad mislim na fakultetu i dan i noć. Kad dođeš kuć, znači, zvoniš mene, zvoniš Vedoksa, ovu bagru ovdje sine, ima da napravimo haus od live-a. Ićiš. Hoću, Amare, pa evo, samo na ljeto. Pa, Amare, ili pušiš nikad? Nikad, znači, nemojte nikad, vi koji ste u srednjoj, nikad nemojte, znači, sine, to ti je... Pa ne, u osnovnoj isto. Moja, to ti je otrov. Ima, brate, imam ja prijatelja u osnovnoj. Znači, liko, ne može štika biti jedan dan, ja ne znam, brati, kako može toliko dijete pušta, ali ja veze, aj ne biti sad. Kaže, Amare, da li voliš sarmu? Znači, sarma ti je, sine, više proteinska hrana. Kaže, koliko je rekord Crnogoraca u trci na 100 metara, 68? Kaže, prestante pisati, vice, daj, evo, nemojte sad viš prizati, ispričali smo se. Samo vejbajo moj, samo vejbajo. Samo vejbajo moj, samo ne čura, al teretana svaki dan. Čala niru ne plaćam, brudo tegova. Sina zna. Jaba. Gledao sam te onaj video neki dan, kad si sklekove radio. Imaš ti dobru podlakticu, vidio sam ja. A nije, ovo, brate. Ja, onaj, kak se zove? Onaj. Ja sam prije radio sklekove, znaš kako, jedan dan, kako se zove, primjer, uradim 5 serija, znači jedna serija 10, pa onda druga 15, pa onda treća 25, onda četvrta 30, i onda zadnja do 60, i onda tako 7 dana radim, znači sve povedam. I tako sam ono mogao dosta uraditi, i onda otak sam krenuo u teretanu, radio bench, juče onaj 70 kila, onaj digo i onaj, od kad sam počeo raditi bench, sve više mogao niz klekova. Tako da sad lagano radim, no, bukvalno mogu 40 lagano da uradim. Svaka čast. Šta ću, brate, na mrskom sjeti kod kuće, ovako ono, treniram, bavim se na nešto čini, ono. Ja za prošli semestar, kad sam svaki dan radio, ujutro i najveće, ti ruka raste ku hljebu pekare rane, samo sklekova. Ali dobro, ali ti je ipak vremena, ono, znaš, kak zove, zbog fakulteta možda i tu. Ma ja, to imam u jedan na večer radim sklekova, ujutru u sedam ustajem, ustanem ku mezar. Evo, kaže Fahri, ali ti crven vrat kad visiš na fakultetu? Pa možeš se reći da je tako. Ma još neki sam vidio. Inače, kad završavaš školu i kad ćeš početi sa radom, imaš ovu, da završimo još 2 godine, znači kak se ja. Evo, inače, hvala svima ljudi moji na onaj kanal, znači često 36 subova, znači samo lagano. Inače, hvala svima koji ste lajkovali onaj klip za prehranu i tako dalje. Znači, samo pišite komentare, pa će možeš klipića taki. Eto, tako tu. Ovo što mi se kašlje. Znaš kako sam onaj promukao, ono nije normalno, Bog. To zgalamio. Me jebi ga, rolje, jebi ga. Aj biceps pokaži, jebi ga, rate. Pukam će ovaj ovo, neću. Koje, gaj, sad učajte bicepsa. Podlakca sine, znači, tvrda, bole. Podlakca, ba. Aj, učajte, podlakce, kod mene je biceps. Kaže, Amare, masa ili definicija? Ako hoćeš, sine, da budeš baja i da si, brate, onaj, jači sve masa, ako hoćeš, oj, brat. Ako hoćeš da budeš nakon ono definisan, mršav i to, to ti je, brate, to ti samo voli ona dječurna osnovna škola i tako, ono, napali se. Što će te, brate, što će te trbušnjaci ako ti ne možeš igan 20 kila cijementa? Što će te trbušnjaci, džabat? Znači, ja više volim da imam ruke.
prsa, ramena, leđa, jebote, trbušnjaki možeš dobiti kako god hoćeš. Ma ja, šta će to kad ti ne mreš ženu uzeti i podić? E. Džabat, džabat je to sve. Masa je mama, tako je rođo, masa je mama, sine, kakva definicija. Tamo, čačkalca da budeš, kakva si definicija. Kaže, podlakće ofare kod notbotke, haje, budete da. Tatjeva, čovjek je, bože. Koliko dižeš na benču? Juče sam 70 kila izvukao dva puta, ja nisam sve mogao vjerovati. Znači, 60 kila mogu 10 puta, ne 10 puta, 7 puta, a 70 kila sam juče dva puta. Ja nisam mogao vjerovati, znači 70 kila izvukao sa 14 godina. Ono. Ja, šta kaže čovjek, kad ste betonirali podlaktice? Ako ste veće podlakce uzete, znači ranu šipku, sam vidim, da li se ja vidim. Znači uzmete ovako ranu šipku, znači stavite na klupu i onda ovako učete. Znači ovako učete. Uzmete znači tu 10 sa jedne strane, možete sa jedne strane 10 sa druge 10, znači tu radite po 3 serije ovako, po 10, veoma dobro za podlakce. A možete, znači vi koju god radite vježbu za ruke, vama se znači prvo podlakca, znači za... Ja kad radim, ja ovako ruku opustim, ona, brate, zategnuta, znači bukvalno zategnuta. Šta god radite sa rukama, prvo se podlakce radi, pošto ona ipak tu, znači opterećenje radi sve to. Ali možete, znači kad radite ruke, radite tu i tu je tu. Da, ima li šta zanimljivo? Eto, veliki pozdrav za tebe i kući se po ekskurziji. Kaže, idu dva meleka i jedan padne. A je, buga ti, brate, jes našao pitanje. Ja sa 30 godina podignem 50 kila 30 puta. Pa, brate moj, pa nisti si. Ja 50 kila, Bog te podignem 10 puta 30 puta. A jebi ga, brate. Šta ti, ja 50 kila podignem ovako pogledom? Ti bi bio dobar powerlifter, sine, čušnjevi ono, ti kad bi ustio najteg pojao bi ga. Ja bez ikakve pripreme mogu stojiti komotno. To, brate, ako si genetski ja, konstrukcije ne ja, to ti bez zagrijavanja diže. Kaže, brate, ja počeo street workout, a vene mi skočile. Znate što se vene iskaču po rukama? Zato što... tjelesne masnoće ima malo po tijelu i onda znači vene dolaze do izražaja, to se zove vaskularnost. Znači, ima manjak znači masnoće u tijelu, znači niste puno masni, tako da svi ljudi, evo imam ja čak se malo vidi vene, to je son, ali ono ipak ima mase. Svi vi koji imate definiciju, koji ste mršavi i tako dalje, pošto imate manjak masnoće, znači niste puno masni, vide se znači te vene i onaj, to vam se zove vaskularnost. To je veoma bitno kod bodybuildera, pošto oni tako moraju biti vaskularni. Evo jedno pitanje za tebe. Amare, šta je bolje, trbušnjaci, klekovi ili čučnjevi? Po tebi šta više voliš raditi? Čučnjeve, brate, kad radiš, to ti je više za snagu. Kad radiš čušćan, ti, brate, pravo osjetiš da imaš neke jačine u nogama, da ti dupe bude onako finije i tako dalje. To ti je za leđa, za noge i za dupe. Znači, najbolje. Tako da, najbolje ti, brate, raditi bench, kusi, čučan, šta da ti kažem, potisak, razvlačenje. Šta još imaš, brate? Imaš onaj slobodni čuč, to ti je bez one sprave tamo. Imaš znači sve što mrtva dizanja. Znači mrtva dizanja, ako ne možeš da podigneš 60 kg na mrtvo, 50 kg na mrtvo dizanja, ako nemaš, znači ti nisi jak. Znači bukvalno znači rekord do 18 godina, znači može li 10 kg. Znači evo u mom gradu ima jedni blizanci. Oni znači rekord 18 godina 200 kila na mrtvom dizanju, znači ja ostao bez teksta, znači likov jedu u djecu. Šta kaže, ma nije to do toga, nego se oni fiksaju, Darko video kaže. Da li radiš sklekove ili neke druge vježbe? Sve. Šta radiš? Sve.
Kaže, Amare, pokaži stomak. Evo, stomak, znači, ovako. Evo ga, stomak, znači, niti je velik, niti je mal. Evo vidite. Znači, 73 kile, 180, onaj, kako se zove, centimetara, dosta. Samo malo. Kaže, stvarno, jedno može šta desiti, na pute bi moral dovesti. Kaže, Faro, diži kaže, jedu. Faro, tem ne trebaju tegovi, samo, da. Samo normalno uzmem, ja jedu, ako krkač je ja mrtva, dizam ja 30 komada, pitan cimera, ja sam umorio. Kako ti je neugodno, de, da zamijenimo se malo. Kaže, imaš 16 godina i treniram fudbal i dignem nogom 95 kila. Pa ne znam kako digneš nogom i tako dalje. Na vedra, ali... Sad kod tebe se koljeno rasklopiti. Preporuči vježbe neke ceo dan sa kompom i krivi se kičma. Rekli su mi doktor ako ne ispravim leda da će mi ugrade neke u grudi da mi ispravi neće imati decu pomoć. Brate moj... Plivanje i trčanje. Znaš šta, znači, kompjuter. Ti, brate, ako voliš igrice, znači, radije uzmi sebi konzolu neku i legneš fino na kompjuter, na zaseću, i brate, znači, poslušajem, i ja sam isto, brate, bio za kompjuterom radio, brate, znači, odmah počni da radiš, znači, čučanj, mrtva dizajna, da ispraviš kišmu, znači, moraš da ispraviš kišmu mrtvim dizajnjem i čučnjom. Malo, znači, počela se kriviti kičma, počeo raditi čučanj, i mrtva dizanja, odmah mi se znači kičma ispravila, tako da nema više ni problema nikakvi, tako da svi vi, brate moj, znam ja da vi volite igrati i se to, da nema od nje ništa i da ćete samo skriviti kičmu i ono, nećete biti pokretni, eto. Ajde. Kaže, Amar, imam 13 godina, ali sam mnogo nizak, izgledam kao djeca iz 5. razreda, koji mi sport preporučuješ? Ili nešto, please? To ti je do tvoje znači genetike, bukvalno. Ti protiv genetike nemaš ništa. Znači ti ako si taki, taki si. Jednostavno znači počni da radiš sklekove, ali počni da radiš znači sklek, da imaš opterećenje ovdje, kao gledao si, možda ja napravim klip za to. Znači da staviš nešto ovdje i da radiš znači opterećenje tako da dobiješ na masi, a polako znači ti uđeš i tako dalje, ti ćeš polako da rasteš, naravno, znači, sam ti znači sad imaš 13 godina, to tek znači ulaziš u pubertet i naravno ti ćeš rasti, znači, samo opušteni, nemoj se cikirati, tako da, samo opušteni. Ja, samo nemoj dizati po 500 kila, da zezneš kičmu i to je to. Da, to, jel, brate moj, ti, kad radiš mrtva dizanja, ti ako možeš 50 kila lagano da uradiš, znači ti znaš da si ti konstrukcijski jak, da nemaš problema nikada. Ako ti sa poteškoćama dižeš 50 kila i mora ti kajš imati tako dalje, znači onda to je to. Pošto kad ti brati radiš, bukvalno ti kada partizan se ovako spušta, znači radi i stomak i kad se dižeš znači ideš tu, znači ideš tu i spušta, znači radi i stomak i leđa i noge i tako dalje. Mnogi ipak tu radi pritisak, tako da onaj, tako da ono, yes. Kaže, Amare, koliko si visok, visok sam, sam malo, kaže, Amar ima 30 godina, ja dižem po 50 kila, ali zavisi, brate, šta dižeš? Kaže, jebo ti ove ljude što koriste ove šprice, kod doktori, nego samo vej, baje moj, samo natural. A brate moj, najviše ljudi onaj, koriste, onaj, kako se zove, steroide da bi se dokazival, a ono, da budu nekoj nešto, a da nema steroida, onda bi se vidlo, znači, ko je jako, nije jako. Onaj Lazar Milov, znači, brate moj, onaj lik ima perfektne trbušne, znači, jedan najbolji trbušni na svijetu. Brate njega, znači, steroide i ne može vježba 4 mjeseca, on će opasti, brate, on će biti ko futra će biti. Tako da onaj, pusti te priče, znači sam na baza i to.
Kaže, Amare, hoću da počnem da vežbam, imam 180 cm, 58 kila, sve, a sa sve paput, pa ne znam, ovo, preporuči vežbe, hoću ruke da nabildam i grudi. Pa brate moj, znači ako počneš prvo moraš raditi na isra, znači da ne ideš masno, da onaj, ne ideš znači ugljikohidrata puno, znači samo jedi proteine i polako ćeš znači, ti znači nećeš dobijat salo, nećeš dobijat mišićnu masu, tako će se povećavati kile, tako da samo opušteno i što više, znači napravi se neki plan prehrane, nemoj znači u školu slobodno, znači slobodno umiješ sebi jagodu, bananu, bilo šta, znači dođeš se pojedeš i onaj napiš pahuljice neke zobene i tako dalje jedeš, to je ono, tako tu. Zobaš malo. Malo. Kaže, Amare, sviđa mi se devojčica jedna, kako da je priđem a, da me ne ispali, please, govorim, mnogo mi bi značilo. Brate moj, jednostavno, nešto uradiš kreativno što bi se njime svidjelo, znači onaj, ako, ako mrzi ono da je priđeš i tako dalje, radiš to je malo bolje i ja bih da brate moj. Priđeš i kažeš, mala ja sam Mate, imam nešto za te i to je to. I ona će odmah da padne. Kaže, koje su najbolje vježbe za grudi? Sad sam ja tu pričao, onaj, krivi bench, kosi, potisak, razvlačenje, kako se kaže, onaj, možeš da radiš potisak s kućicama, možeš da radiš, znači, sklekove isto najbitnije. Pošto sklekovi, brate, su ti isto kao bench. Znači, ti radiš to, znači, optrećavaš sve to, znači, isto kao bench. Ko sklek, tako da ti isto. Kaže, Amare, šta je najbolje za ishranu? Najbolje je ishranu, brate, da ne ideš puno ugljikohidrata ako si debel, a ako nisi debel, onda jedi puno ugljikohidrata. To ti je, brate, bijeli kruh i tako dalje. I više jedi, više proteinsku hranu, meso, meso, jaja, ribe. Uzmiš se, brate, ja svaki put, znači, pojedem tarce u školu, znači, pojedem još neki sendvič, do 12 sati da jedem ništa, onda dođem kući, pojedem, znači, tunjevnu, poslije treninga tunjevnu opet i kad krenem spavati, isto, možda sad ne pojedem i tako, znači, naprišem nešto, uglavnom. Bitno je samo da onaj, kako se zove, onaj, vježbaš i imaš redovnu ishranu i pokazat će se rezultat kad tad. Jednostavno, ako imaš slabu genetiku, onda to je malo zajebano. Mislim da sam vam pomogao oko nekih stvari, inače će klipova tamo na mojem kanalu, tako da, onaj, kako se zove, ono, više ću brat, street workout, slekovi, trbošnjavac, pošto tu, znači, ima vas više djece, znači, nisu sad neki ljudi ovdje tamo na nek kanalu, više svi djeca, tako da tu ćemo, znači, rat više slekovi, trbošnjavake, propadanje i izgiboje. Eto ga. Kaže, Amare Fahro, kako da odjebem hejtera sa kanala, ima 250 dislajkova na zadnjem klipu, jebem i usta. Brate moj, jednostavno ako te neko šera po onim grupama, onaj, ili ga blokiraj, ili ga blokiraj se ili napravo, znači nešto novo da te on više, ono, bukvalno da ti ne može vidjeti kanal i tako dalje. A to, brate, dislike i to, znači ti kad ukloniš dislike, on te može, znači, samo gledati. Još što se napriča, Bog te, ustav se. Ma neka ba dislike-ova, treba i to nekad biti. Da. Tačeš, je sve savršeno. Da. Kaže, lik, šta rad da povećam dužinu penisa, a jebo ti sebu. Ništa ljudno, ništa ljudno, to genetski, ako ne imaš, onda možeš gledat. Možeš gledat kak sunce hula. Ja. Šta je kažu? Amare, možeš mi spomoći oko sklekova, ne mogu da uradim ni 5 sklekova. O, svaki više serija, po 5 i bit će 50. Naš naprća klip 1 za početnike, znači kako da radiš sklekova. Sad, znaš u čemu je problem? Problem je u tome što nemaš ojačane ruke, a da na pješu ruke jeste da radiš taj pokret.
znači da radiš taj pokret. Uradi nešto što ti ja preporučujem, to jeste da uzmeš jednu klupu i uzmeš znači bučice, znači nemoj uzmeš otprilike na jednoj strani 5 da bude znači jednoj strani, na jednoj bučici 5, na drugoj 5. I brate, uzmeš taj pokret, radiš potisak, znači potisak radiš. I dok god znači ne usavršiš taj pokret ruku i znači god ne ojačaš znači triceps koji to sve pokreće, znači kada ojačaš triceps vidjet ćeš znači vidjeti. Tako da ja ću napraviti jedan klip za početnike, tako da na, eto, nadam se da će ima pomoć. Sam treba da prati. Pa, znači samo, ja isto nisam znači mogu, ali onaj, trudio sam se znači koliko sam mogu i ja splatio se. Evo pitaju te neki da li se sjećaš na Betlion, Rules FTV. Sjećam se, brate, znači, pomognu uvijek kad treba snimiti, to je bitno, znači, to su pravi ljudi. Evo, šta je kod tebe, jel neki dan kad snimu, ono, kad ste došli do netmeča, neko izašao, jel? Jes, da se tuče s tobom. Pa ja. E, jesam se ismio. To je jedan lik što mi je, onaj, što je kao gleda moj kanal, ono, redovno, znaš, ja njem, znaš, ono, govorio kao ićemo deathmatch zajedno, to i on, tamo se jako uživa i tako to kaže on, izađe nako, znaš kako sam se nekako iznervirao. Ono, porukam si joj i, ali brate, znaš šta je problem, brate, znaš šta je problem? Problem je to što ja kad krenem snimati i svi me ono amar srce, de pozdrav ovo, ono, i brate, svi onaj idu na mene. Ja kako god ono želim da snimim epizodu, ne može, znači moraš imati s nekim da bi mogao snimiti epizodu. Ali eto, onaj, možda nađem sad neki premium ovako pa da onaj, ne vide ime da snimim nešto. A volio bi brate da ima tamo disguise, da se mogu disguise-ovati, to ti ono da ukloniš ime, da ti bude neki nick tamo, ne vide. Tako da. Kako komer, ja nemam svoju, niko ne zna kad ulazim. Šta misliš o doping ovi što uzimaju prije neke utakmice? Ne znam, brate moj, to je meni glupo. Sve što nije prirodna glupost je. A kaže, Amare, želiš li ti ići na FIBO? Znači, iću na FIBO kad budem imao 18 godina. Znači, ta će ići na FIBO. Pošto volio bi jedno da se takmičim u tome. Znači, volio, na šta bi ja volio, brate? Ja volio da pusti znači, kategorije bez steroida da se možeš takmičiti, znači da ne mora jedini steroidi biti, brate, znači koji god lik dođe, on voli, brate, ramena ima ko kugla, brate, sve neprirodno, ima li ikakvo takmičenje da je prirodno, da si ti dokažeš da je to tvoje tijelo, da. Nema, brate, ništa danas, e, hemija. Kare, Fahrel, imaš pločice, ako imaš, jesu li keramičke ili, jesu, brate, li to ne zidne? Ja mislim Fahra, da mi... generalni sponsor voda u soli, nije nego sola u vodu. Ja mislim da bi mi mogli da završimo ovaj live, ljudi moji, evo ga, sad je 10 sati. A ja se slažem. Jes, brate, raspričali smo se poštenstvo. Sad tom constatation da bi se ovo moglo i turn off. A, turn off. A jak. Amare, šta treniraš? Trenira čovjek ležanje. Kaže, ja moj prijatelj, mi na tlec, znači kad sam svoje prvo mjesto skok uda, znači 5 metara skoče, ama, bar. I onaj, mi tako vježbamo, kaže onaj, šta ono, aha, i nešto pričao o sportu, kaže on, ja volim brate da ima neki sport da se samo može ležat, znači ja se tu zine izbio vlade. Ima ovaj neki dan, neki... Prije nekoliko mjeseci bilo takmičenje u ležanju u Crnoj Gori, 300 eura prvo mjesto bilo. Pojem toga. To je dobro, znači prijaviš se i ležiš, sjediš. Jel na vrijeme nešto ili? Jo, na vrijeme, čovjek prvo mjesto, ne znam, 24 nešto sata izdržao. Bog te mazo, pa ja bi se više osapunio. Fak ti, ljudi odu s namjerom, ojš, 300 eurića, rođo, eurići.
Fahro, koliko imaš kila? Imam 83-4. Zadnji put kad sam se mjerio. Dosta, ne treba više. Još ove 3-4 da skinem i malo bude samo vej baju moj, znači samo natural. Čovjek, gledaj čovjeka, čovjek je regal. I ne, znači biceps, da se malo ovako skinem. Da. Inače počeo sam dobit, znači nakon 2 mjeseca, kad sam gledao klip od Nikse kao nakon 2 mjeseca se pokazivaju rezultati, oni prsaj, prvo sam počeo pokazivati prsaj. No. Tako da ja, brate, danas, ono, ne mi je kada ono potetano, rekao, aj, vidi pita, rekao. Počnu se oslikavati prsa. To prvo da, ovako, sklepova. Pa da. I onda, ovo, dole linije se podvuku i onda se samo zatežu. Inače, hvala ljudima koji ste postavljali slike. Znači, ekstra ste, znači, ne ja, šansi. Sad malo. Znači, koji ste vi, majke moje, znači, tačno ste kraljevi, bože. Fahro, pokažu bicepa, sad sam ja pokazio. Joj, ne prate, ljud, ne prate. Znači, to je to. Znači, to bi bilo to za danas. Znači, danas sam, ko zna onu vježbu za lat, znači kako da imate onaj V izgled, znači danas sam veslanje. Ja ne znam kako može onako biti lagano. 40 kila, brate, ovako dižem, ništa. Ništa, ja ovako dižem, brate, ono. Ali brate, boli, to nije normalno. Inače, danas ramena. Ja mrzim rad ramena i noge. Znači, to je nešto od najmržih vježbi koje mogu biti. Znači, ramena i noge. To je bosta čuo. Samo malo da vidimo komentare još. Inače, ljudi moji, šta sam ti još reći? Pošto sad moram, znači, ovu sedmicu možda bude u četvrtak klip, možda ne bude, pošto moram, znači, sad škola i tako dalje. Znači, moram ovu sedmicu nabuđim ocijena i onda kad nabuđim ocijena, ljudi moji, polako ćemo ići, tako da ovaj Sky House, znači će biti zadnji klip do ove sljedeće semce, tako da ne znam kad će zbaci klip. Uglavnom, ja ću biti aktivan na stranci, znači posjetite do Facebook stranci, ima tu link u ovog klipa, znači tamo se aktivnost trostruko povećala, tako da ono tamo možete pratiti. Uglavnom, to bilo to, ljudi moji, nadam se da ste uživali tu sa mnom i Farom, znači sljedeći put ćemo zvati onoga i Edu i Redoksa i tako tu, tako da mi se ljudi mi i onda tako to, eto, hvala što ste bili, što vas je bilo, znači 90, tu, znači samo na profilu i vi koji ste šerovali tako dalje, tako da hvala srca. I posjetite Fahrin kanal i tako dalje, znači ukucajte Fahrandom Days, pogledajte, subscribe se do čovjeka i to je bilo to, ajde vidimo se.